Mislim, Zemunski klan je jedna bruka Beograda. Znači, niti su Zemunci, niti Beograđani. Jer Zemunac, kad mu kažeš da je Beograđanin, uvredi se. Ili kad ga pitaš odakle, neće da kaže iz Beograda, nego iz Zemuna. Kao da, što i jeste, Zemun je nekad bio granica, Beograd, Zemun, Austro-Ugarska, preko Dunava je već Beograd i Srbija. Tako da je Zemun ono bio austrijski i odatle to možda ta netrpeljivost. I kao da je Zemun, kao da su momci Zemuna predodređeni da ulaze u kriminal. Jer ništa nije čudno kad čudnije je kad Zemunac nije u tom svetu nego kad jeste. Obično su, svi znaju nekoga, svako ima neke veze, ili mu je otac bivši, ili mu je brat, ili je on, ali svako ima veze sa kriminalom, to nisam video.